Pred punim tribinama sportskog terena u Trnovču 7. avgusta je završen turnir u malom fudbalu koji je okupio najbolje ekipe iz opštine i okruga, pruživši ljubiteljima sporta nezaboravne trenutke i vrhunski fudbal. Turnir koji je organizovan nakon dužeg vremena privukao je veliku pažnju meštana i posetilaca, a atmosfera tokom svih dana održavanja bila je ispunjena sportskim duhom, takmičarskim žarom i zajedništvom. Prvo mesto na turniru, pehar i novčanu nagradu od 120.000 dinara osvojila je ekipa Spektar V. Drugo mesto i nagradu od 80.000 dinara osvojila je ekipa Pčelar Đorđević, koja je tokom turnira pokazala izuzetnu borbenost. Treće mesto zauzela je ekipa Vujčić Gradnja, koja je nagrađena i sa 50.000 dinara. Iako nisu uspeli da se domognu finala, njihov trud i sportski duh ostavili su jak utisak na sve prisutne. Četvrto mesto na turniru pripalo je ekipi Lovci Trnovče, koja je takođe pokazala zavidan nivo igre i borbenosti. Za najboljeg igrača turnira proglašen je mladi Nemanja Stojanović iz ekipe Pčelar Đorđević. Bilo je lepo igrati ovde, zahvaljam se svojoj publici, organizaciji i to, i nadam se sledeće godine ponovo sve isto da se ponovi. Kako je bilo finale, poprilično izjednačena igra, samo su nijanse odlučivale, je li tako? Pa u suštini dobra ekipa, protivnička naša takođe, borili smo se do samog kraja, gubili smo, pokušali smo, nismo uspeli da prokrenemo i to je to. Jesi li očekivao da ćeš biti proglašen za najboljeg igrača? Pa nisam baš, ali eto, iznenadio sam se iskreno. Zahvaljujem se svom timu, organizaciji, publici, svemu, ono, bilo je sve super, sve okej. Okay. Organizatori turnira su izrazili veliku zahvalnost svima koji su na bilo koji način podržali organizaciju ovog događaja. U dve nedelje imali smo prilike da uživamo u dobrim ekipama, u dobrom fudbalu i pre svega meni je jako drago kao predsjedniku organizacionog odbora da smo naše Trnovče vratili na sportsku mapu Petrovca na Mlavi, da se za nas čulo i da smo ponovo eto, na tom nekom sportskom planu aktivni. Htio bih pre svega da se zahvalim svima koji su pomogli da ovaj turnir bude održan i da kompletna organizacija prođe kao što je prošla. Pre svega ćemo se zahvalimo našim sponzorima koji su pomogli organizaciju ovog turnira, to su Perionica Erle, zatim restoran Tron, zatim ugostiteljska radnja Triptih, As Gajić, Vujić Brezovica, Catering i Cvećara Kostić, Eurostil Mališa, S Company, Građevina Vučković, Građevinski Limar Antić, Srećko Petrol, Metal Centar Tomić, Jasmin Turs, Trend Lux, STR Green i sad da se najviše zahvalimo našim generalnim sponzorima, jedan od njih je i tu pored nas, to je Marko, to je predstavnik njegove firme, Marko Stojilović, odnosno Plava sala, naša Vesna. Jedan aplauz za nju. Drugi sponsor koji je najviše pomogao o organizaciji ovog našeg turnira je firma MD iz Trnovča. Ne znam da li je predstavnik sa nama, Stefan, ali veliko hvala za njega i veliki aplauz za njega. Takođe i Enterijer Neni, i njemu se zahvaljujemo. Takođe imali smo pomoć i od naše opštine Petrovac na Mlavi, od Sportskog saveza, čiji je predstavnik Dragan Savić, to možemo da mu uručimo zahvalnicu. Jedan aplauz. Takođe za saradnju naše lokalne mesne zajednice, bez njihove pomoći takođe ne bi moglo se održati ovo. Lazić Živojad je tu prisutan sa nama,
pa može dođe da primi zahvalnicu. Mesto da na kome stojimo, takođe ne bi mogao da se održi turnir da nije saradnje sa našom lokalnom školom. To je osnovna škola profesor Brana Paunović, na čijem terenu se nalazimo večeras. Takođe, ljudi bez kojih ne bi mogli da održimo ovakvu manifestaciju, koja je nedavno imala i svoju manifestaciju, to je KUD Milivoj Živanović i tu je pored mene predsednica KUD-a. Jedan aplauz za nju. Takođe je u organizaciju učestvovao dosta članova lovačke sekcije Trnuče, pa se i njoj zahvaljujemo i dodeljujemo zahvalnicu. Sa nama su takođe i udruženje žena Trnovčanke. Jedan aplauz i za njih. I mnogi građani koji su pomogli održavanje ovog našeg turnira, takođe za medijsko pokrivanje, za saradnju i RTV Mlava. Jedan aplauz za njih. Danas na terenu delili pravdu, nije im bilo lako. Sudije Jović Stefan i Topalović Daniel. Tokom trajanja turnira publika je imala priliku da uživa u mnogim uzbudljivim utakmicama. Svake večeri tribine su bile ispunjene, a navijači su bodrili svoje favorite uz pesmu, skandiranje i podršku, stvarajući atmosferu koja se dugo nije videla na ovom terenu. A zapravo ovo nije prvi turnir, mnogi to znaju, mnogi ne. 90. godina su odigrana dva turnira, ali je ovo prvi turnir, znači na ovom novom terenu, novo asfaltiranom terenu, znači koji je asfaltiran 2013. godine. I ideja je jednostavno par entuzijasta koji su eto u jednom razgovoru došli do dogovora i eto to je tako krenulo. Na moje zadovoljstvo, pošto sam bivši sportista, meni je jako drago što se fudbal eto vratio na taj način u naše selo i zbog toga sam srećan jako. I onda ste se udružili svi udruženja, koje sve učestvovao u organizaciji? Da, vrlo čudna hemija za kratko vreme. Tu imamo naše kulturno-umetničko društvo sa svojim članovima, imamo udruženje žena Trnovčanke i imamo nekolicinu članova lovačke sekcije Trnuče i neke bivše sportiste koji su pritekli u pomoć. I nadam se da smo uspjeli u tome da ovo izgleda pristojno i trudit ćemo se bude još bolje. Kako su protekle utakmice od početka, koliko je turnir bio posećen? Pa za nas iznenađujuće posećen. Mi smo se u principu nadali manjem broju ljudi jer je to ipak prvi put i nemamo tradiciju turnira. Tako da smo jako zadovoljni posetom. Mislim da ne znam tačno broj, ali je jako puno ljudi prošlo ovde tokom ovih 13-14 dana turnira. Imali ste 13 prijavljenih ekipa? Tako je, 13. Nažalost, mnogo je turnira u ovom periodu, pa je jako teško napraviti neki veliki broj ekipa, ali je zadovoljavajuće za to prvi, nadamo se sledeće godine, većem broju ekipa i uspješnijem turniru u svakom slučaju. Samo finalno veče, onako uzbudljivo poprilično, uz burno navijanje? Pa mislim, to je fudbal, to je sastavni deo igre, gde dođe do neke tačke usijanja u određenom momentu. Rezultat se tako i kretao. Bila je jako interesantna utakmica za gledanje, bar s moje strane gledano. I utakmica za treće mesto, a i samo finale jako, jako interesantno i radujem se što je tako. I u pauzama teren pun male dece, što je možda i najvažnije i svrha i cilj svega ovoga. To je zapravo suština svake sportske manifestacije, da od recimo 50-ak dece koje su na terenu nastanu dva ili tri fudbalera ili rukometaša ili odbojkaša, svejedno. Ako uspemo da napravimo bar nekoliko sportista, ovom manifestacijom za mene je to veliki uspjeh.
Organizatori su izrazili nadu da će ovaj turnir postati tradicionalan i da će u godinama koje dolaze okupljati još veći broj učesnika i navijača, čime će dodatno doprineti razvoju sporta i zajedništva u selu Trnovče.